da je vama stiglo rešenje i sve, da su vaši studenti stali uz vas i podržali vas. Kakav je osjećaj kad imate takvu armiju iza sebe? Sada sam ja na pola puta kao Ljiljana da se rasplačem. To je vrlo teško pisati. Svi mi koji smo u prosveti dobro znamo da je odnos profesora i studenta odnos koji je zasnovan na međusobnom uvažavanju i nekako smo naučili da učionica možda nije taj prostor gde iskazujemo emocije. U učionici smo racionalni, u učionici učimo i predajemo, a onda kada se ovakve stvari dogodi, onda shvatite koliko su te veze između profesora i studenta i studentkinja duboke. Koliko su one zapravo jedno emotivno tkanje i moram priznati i u novembru i u januaru uzmem i krenem da čitam sve poruke koje sam dobila i grcam u suzama. Grcam u suzama svesna zapravo koliko je ta naša veza duboka. I eto, ako išta postoji lepo u ovome što mi se događa, to je ta spoznaja nekako, osjećam se zaista onako okupana tom ljubavlju svojih studenta i studentkinja.